se iđi doli, Bog ti da. Izvini što mater će poludio od obrige. Ostavio sam ga kad sam mu najviše triba. Zvala me, traži, a pita za me, a mene nije bilo. Marko. Aj, dođi, sidni kraj mene. Sidni, molim te. Onda si uzmano ti nikad neću zaboraviti. Kad su me svi ostavili, kad mi najgore bilo, ti si bio uz mene. Nisi me izda. Bija si u svoga papu. A ja u svoga nisam bio. Kad se ubija najpotrebniji. Ljudi moji, koji je život kurbin sin, a? Vinko sve učinio za spas čovjeka. I spasio ga je. Ali ne. Ne. Ne da mu Bog ni jedan sekund radosti. U velike ga je kušnje Bog uvalio, puno velike. Kaj je oba u Bibliji. Kada hoće vidjeti, more li ga slomiti. E, krasan je takvi Bog, don Petra. Nije to samo moj Bog. Moj Bog svima vam. Prostite, je li otvoreno? A, nije, nije. Mislim, ako ćete popit kao, skuvat ću vam ja ništa drugo. Umrana je čovjek na otoku pa je sprovo danas. Pa kaj je sad, život na otoku zbog toga mora stat? Je, treba stat, treba stat, tako je, šinjorina. Treba stat, eto kaj sad. Jajte čak, ajte čak pragu. I ne dolazi mi više, čula. Šta je? Ha? Šta oni misle, da ćemo mi svoje mrtve držati u frižideru dok ne prođe sezon? Evo isto mi se ovo dogodilo si ozvom, kao ono bilo. Isto, Jerko i ja, trči, skoči, vidi, pogledaj, okreni se, telefoniraj, koordiniraj. A oni, da smo spori, da je posluga slaba, jebe se njima za našega čovjeka. Tri ure sam ja mava i doziva. A ko će te vidjeti na mažirini? I onda sam legao u ladovinu i čeka. To je zadnje čega se sića. To ti je zato što si pija ludonja jedan. Sve mi je doktor reka. Osta si bez kapi vode u tilu i one svistija se. Da te Vinko nije naša. Ma jebem ti tu ludu glavu pijanu. Već sam crno bila radi tebe obukla. Hej. Marine moj. Sidi, sidi. Jel ti bolje? Bolje. Kod ren sam. Natankali su me ove infuzije za 3 mjeseca. Moram ozbiljno razgovarati. Ili ćete, nisam tija umarat, a... Je li malaščica? Je. Oprosti mi, Marine moj, ka Boga te molim. Sve sam zajeba. To je tvoja parcela, tvoja i Božja. Ma dobro, pusti sad čija, nego što ćemo mi sa Vinkom? Šta me pitaš? Prodaš li ikom u drugome, ja ti je neću potpisati. Onda ću mu reći danas nakon sprovoda. Pa što je danas sprovod? Je, u 3 ure. Pa što mi ne govorite za gospu? Ma što radiš, čoviće Božji? Idem na sprovod, eto šta. Ma daj, Joza, molim te, ne čini gluposti. Nema Boga koji će biti. Čekaj. Tako hitno. Sjedni. Jeste za doručak? Kava, može? Može. Hvala. Daj mi najgori mogući scenarij. Rekao sam ti jučer. Sve ovo si o zvonkom svjedočenju. On neće pivati. Ako neće, onda stvar ide ovako. Radovan je odjavljio uskoku za malaščicu. Ali uskok tu ne može ništa. Ništa se s njom još nije dogodilo. Dobro. Međutim, USKOK će na Dajevo vjerojatno krenuti kopat po zvonkovim starim projektima. Tu mog potpisa nema. Tebi s tim ne mogu ništa. Ne. Može najebati jedno bilo kapić. To jest ne on direktno, nego njegovi ljudi koji su potpisivali prenamjenu. Pa jebe mi se za njega.
A ko će ti Malašice prenamijeniti? Pa nije on jedini političar u državi. Ima i ko Govana. Za 100 kuna kupiš i ko Šrota. Da. Znači, ako Zvonko ne svjedoči, ja sam siguran. Da. Najozbiljnije te ovo pitam. To nije zajbancija. Ako on ne propjeva, siguran si. Onda ćemo ovako. Nazvaćeš vlasnike parcela i ponudim 10 eura za kvadrat. 10 eura? Pa i tako su prokljuvili da se sprema prenamjena. Ajde. Građevinska zemlja je skuplja. Ako neće 10 eura, onda prenamjene neće ni biti. Pa nek prodaje za euro i pol, kojih jebe. Ajde pi kavu, Ladičice, ajde. Dobro jutro. Dođi trenutak, meni molim te. Recite. Koliko si ti ono dugo u moju firmu? Pa ima, nekih 5 godina. Leti vrijeme, moja Tina. Puno njih sidilo u tvojoj stolicu. Ali ti ni jedna nije bila ni do kolina. Vjeruj mi, to ti najozbiljnije govori, Tina. Evo, ovo je za tebe. Šta je ovo? Otpremnina. Nemoj me pita kako, nemoj pita zašto. Vi molim te, uzmi to. Je li ovo zbog Filipa? Martina, pojma nemam, o čemu govoriš. Šime, moram Zvonku javiti. Ostavi taj mobitel kad sam reka. Od njega i umra. A molim te da vidim šta ću s tim krpama. Kojim krpama? Kad bi god ko umra od Radovanija ili Gamulina, krpe su se na obe kuće stavljale. Kad je pokojna Luce umrla, na našu kuću je 2 mjeseca krpa stala. Jebem ti krpe, to je Zvonkina kuća, ne naša. Ako stavlja krpe, stavi ovde. I tamo više neš ulaziti. Šime, molim te, daj da ga nazove. Ja sam svoje reka Slave. Kristani govori, Slavko će doći svaki čas. Iz policije? Je, Slavko iz policije. Nećeš valjda sam? Ništa neću sam. Vinko će odlučiti, hoće li ga prijaviti ili neće. A nemoj ništa Slavku govorit, molim te. Čovjek je došao nas prvo za gospu Blaženu. Mogu s prijateljem popiti čašu vina. E, ima koga? Evo ga. Ima, samo naprijed. Samo naprijed, prijatelji. Pa di si mi, prijatelju, lipo si se uneredio, a? Lipo. Sa na skeli, a? Skeli. ajde, naprijed. Sidi. Hvala. Nema pitura kojemu se to nije dogodilo, a kad si lud ka i ja, onda idem. Ej, Slave. Ajde popi čašu vina. Dobro. Op.
Ajde, u zdravlje. Dobro mi doša. E pa, žive. Žive. Prijavili starog. Filipe. Umre Prošpero. Ne molim te, javi starom. Hoću moja, javit ću starom. Znam da nije vrijeme, ali jako važno. Hoće Radovani prijaviti starog. Ja nemam pojma, daj me molim te, pusti na miru s tim. Molim. U kući od starog. Stavljam crne krpe na prozore. Šta izvodiš ti? Skidaj krpe. Neću ih skinut, Prošpero bih htio da su tu. Hajde vani i skidaj krpe, škandar će nastat. Neću ih skinut. Frane, ja ne mogu više ovako. Užasno mi je. Imam osjećaj da sam potpuno sama. Cijeli otak mi mrzi staroga, ti si, ne znam. Moram bi se oći na skoro spuk. Molim te, razumim. On ima Vinkića, ima Mariju, ja nemam nikog, imam samo tebe na ovom cijelom jebenom otaku. Moja, neću napustiti oca danas, razumišljam. Idem s odluka, molim te. Prekinj, Prošpero bi tako htio, rekao mi to na dan. To nije istina. Je istina. To nije istina. Prekinj govori takve stvari. Prekinj govori to, didi te stvari, Maju. Prekinj govori o didi te stvari. Dane. Umukni. Naravno, nema meni pozdraviti. Mi ovo radiš? Tina, gledaj. Šta da gledam? Totalni si jadnik. Šta je? Ne možeš se snage skočit sa mnom. Šupiraš iz firme. O čem pričaš ti? Otkaz. Stari, zašto ti mi dao otkaz?
Bolje da ja, nego Grubišić kad preuzme firmu. Ovako će bar dobiti otpremninu. Šta je? Mutija si s njom, jel? Da, ne da mi se sada to. E, meni se da. Sve se ovo i događa zato što ti malo ga ne znaš držati u gaćama. Ma 100 puta sam ti rekao. Stari Maja me je nazvala. Šta govori? Dobro je Prošper. Ha? Prošpero je umro. Čekam te reći. Koga hoćeš znat? Vinka, moram se. Svakako, Vinka. Moram čovjeku se... Ajde, sjedi. Ajde, sjedi. Zvat Vinka. Ajde. Sjedi. Odmah, ovako ću. Ja ću ići doli, ti me voziš. Matar, jesi zvat, treba zvat matar. Treba zvat. Ti ćeš na Vinka, hoćeš ti ići na Vinko. Vinko, smiri se, nemoj mi se sad slomit, molim te. Ajde, to se mora obaviti, ajde. Moram se. Ajde, digni se lipo. Ajde, digni te. Ajde, sredi se. Za ovu će svit počet dolazit. Ajde, ne možeš babu takav sprovodit, ajde. Jesi zvao USKOK? Pusti me danas ti. Znam da ti je teško. Pribaš na nas žive sad mislit. Vidiš da Vinko i Frane ne znaju di nje glavu. Nema nja šta prijaviti. Pa kako nemaš? Šta ću im reći? Znate, Zvonko bi tija prenamijenit Malaščicu. Neće oni kreni na njega zato što bi ono što tija. Jesi zva ili nisi? Jesam iz vas. Mogli bi krenit i prihopat na samo neke stare projekte, a to neće sami od sebe. Što znači da bi mi trebali imat nekog svog čovjeka u USKOK-u koji će to tamo pogurat. Pa, razgovaraj sa Šimon. On je dobar sa Slavkom, a Slavko bi to sigurno učinio da zna da su Šimu probali ubiti. Kaj te prekin? Pusti me da dida ukopa. Ali nemoj zaboraviti ko je kriv što je umra. Svi smo s tobom cijeli od. Majo moja. Thank you.
Čovječe, pomeni se da si prah i da ćeš se u prah obratiti. Križ gospodnji čuvao te za život vječni. Najveću koju imate. Dakle, posljednji pozdrav dragom Prošperu. Da. Obitelj Zvonimira Gamulina. Nisi ti kriv. Čovjek je bio star, ne uživo se. Jesam. Kriv sam. To svi misle. I Slavica mi, Milinko. Ne javljaju se. Ruđena će vam neće smjelo govoriti. I sve se vidio. Uzela si najveću. Jesu, stari, pusti se, dobro, griješ. Je, Andrej. Aha. A dokumenti? Hvala ti, moj Andrija. Ka bratu. Šta je rekao? Sve je sveđeno. Dole u Čile će te on čekati. Čekat će te i falši dokumenti. To su te novci, karta. Kad sve počne pucati, skupi stvari i bježi. Sad se mi naša zvat Kurbin, sine. Šta je? Ma, zovu kad triba i kad ne triba. Ma ti odmah Kurbin sin. A uvijek isti. Kako?
To ti je kad? Kad? Minki se ovaj. Rana. A? Nema za tebe žalosti, a moja Marija. Ja se muški slome, nas ženske trivamo brime uvatiti. Otugovala sam ja svoj oni dan kad je on umra. Tribala sam odmah znaš šta se događa. Nisam mogla znati. Vidjela se moja Tonka. On kada je odlučio umrit. Do toga dana Njanci Vinka nije mogla pripoznati. A onda, od jedan put počeo se meni zafaljivat, počeo tražit malog Antu, traži, a Vinka, ja sve mislim, bolje mu je. Neću nikad sebi oprosti što mu Vinka nisam zazvala. Nemoj to govorit. Da jesi naš Jozusa ne bi bija živ. Znam, Tonka moja. Znam sve. Pođi do Šime i govori s njima. Pusti me, sad s tim. Samo ti čekaj Vinka i Franu, daleko ćeš. Evo i sad su unutra bez tebe. A ono me danas da i ne govori. Cijeli sprovod je Vinko, Franu. To staviš. Vinko, znam da nije pravi moment, ali hoću da znaš, naša će se zemlja prodat samo tebi ili se prodat neće nikom. Hvala vam obo. Ali, ja ne znam šta će u svega toga biti. Najbliži sam da od svega to odustane. Nemoj, Vinko. Evo ja ću ti, ako treba, sam ovim rukan do zadnjeg metra cilu prikopat. A ako dođe oni pizdun iz Zagreba, našta... Dobro, Jozo, pusti sad to. Ljudi će se odlučit. Neka čovjek zna da smo uzajni. Dobro je, Jozo. Dobro je, hvala vam, hvala. Raspast. Sad imamo sve parcele. E, sinko moj. U prvome otajstvu žalosnome razmišljat ćemo o tome kako se gospodin naš Isus na Maslinskoj gori molio svome ocu. I krvavim se znojem znojio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas, i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Dobro večer, Marini. Ma sve to razumijem. Razumite i vi mene. Ponuda me ne zanima i ja mene. Daj mi mobitel. Boga ti, zato li sam obećao čovjeku, ja svu rič prigazit neću, eto. Ajde dođi, kurmin sine, da ti se krvi napijen. Pizdo, doću te u Zagreb tražiti, doću svega mi na svitu. Ovako si mu treba reći.
Je li to uljara? Nude 10 eura za kvadrat. Ljudi, ovu zajebanciju treba prekinuti. To što je bilo. Šta ćemo? Šta ćemo? Šta me pitaš, šta ćemo kad znaš šta ćemo? Marine, Jozo, ajmo. Je li se javio? I? I zapretio da će me ubiti ako još jedan put nazovem. Znači tako. Da. Ona dvojica se ne javljaju. Ovi prijeti. Nemamo više što. Prodat će Radovaniju i to je to. Neće ako odustane. Zašto bi odustane? Zato što ću se ja pobrinuti za to. Ovo mi je bila zadnja šansa. Lako, Grubišiću. Stvari se ozbiljno klimaju. Stvarno nije vrijeme ni za kakve radikalne akcije. A ništa se ne klima. Sam si rekao da je sve pod kontrolom. Prodaćemo te svi za euro i po. Jel' tako, ljudi? Na današnji nazov. Pape, moramo ga prijaviti. Ma šta prijaviti? Ubit ga treba. Jozo. Kako može danas zvati? To je naša stvar. Amen. Ne mogu to, možda ću gore. Mogu, sad imam posla. Doću za 10 minuta. Molim te. Ajde u sobu, kad ti reka. Ajde u sobu. Razmišljat ćemo o tome kako je Gospodin naš Isus na Kalvariji preteški križ nosio. Oče naš... Vinko, ja bez tebe neću činiti ništa. Ali Slavko je ovdje. Evo ga tu u dvoru. Možemo sve odmah riješiti. Ako mu kažemo, Zvonko je sutra gotovo. Ovo je sa otove šinu. Vinko, ovo me treba stati na kraj. Poslušaj ga. Ajde, Vinkiš, dosta boli te. Objanan je didas ako gospod. On je kriv za sve ovo. Frane. Ja sam ti svoj rekao.
Onda? Šta ćemo? Šaljite vi mater. I ostanite s ljudima dok ne dođe. Majko prebista, majko prečista. Reci mi što da učinim. U izrodnjeni cijeli dan zovu. Danas kad papu kupaje. Najrađe bi ga prijavio na USKOK. Ali ako to učinim, nastradat će mali Filip. Šta mali Filip? Ako zvon ne bude svjedočija, prijte da ćemo ubiti maloga Filipa. Majko ne povrijeđena. Opet, ako ga ne prijavi, šta će biti s našom dicom? Od čega će živit? Od čega će živit ako ne uzme ovu malaščicu? Slušaj me sad. Ovo te nisam htjela do sad govorit, jer čovjeku što umire ne trebaš sve uzeti za ozbiljno. Prošpero mi je rekao da pustiš Zvonka na miru. Ali to sad nije bitno. Pa kako nije bitno za Gospu Blaženu? Zato što nije bitan je Filip. Ja kao tuđeg djeteta na svojim rukama imat neću. Ako je u tebi ti malo onoga čovjeka za kojega sam sudala, onda nećeš ni ti. Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Kraljice svete krunice, moli za nas. Kraljice anđela, moli za nas. Kraljice mučenika, moli za nas. Kraljice obitelji, moli za nas. Kraljice mira, moli za nas. Šta izvodiš ovo? Nemoj me zajebavati sa kad mi je najteže. E šta ti misliš, ostavit me sad i trudna poča? Si ti normalna ženska glava. Rane, molim, daj me odavde, poludit ću. Ma nećemo poći nigdi. Prekini o tome. Dobili smo malaščicu, cilu. Pa neću sad poća, nisam lud. Briga me za malaščicu. Niko više ne priča sa mnom, ni Kate, ni Vinkić. Tvoj stari se izdero na mene. Ostalom tvoj dida tako dio. Prikini od idi. Evo ti. Evo ti ovaj fotka koji mi je pokazio dok je to govorio. Cijeli svoj život je bio zaljubljen u moju baku i ti to ne možeš promijeniti. Evo ti fotka, jebala te fotka. Neću slušati pizdari od idi, razumišljam. To je istina. Jebe me se, šta je istina? Cijeli od tog zna koji što je bio Prošpero Radovani. Još mi samo fali da se pizdari i počnu o njemu govorit. To je istina. Omukni! Da mi to više nikad nisi smo.
Jutesa.